Vaša intuicija govori da je ova nedelja važna. Ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Vodolija za nedelju od 8. do 14. juna. Dragi Vodolije, možda će vaš video danas kasniti. Možda će verovatno će sva videa danas kasniti, ali šta da radim, tako je kako je. Znači, nedelja danas je 8. jun, nedelja počela danas, imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale, ovo je generalno čitanje i pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da ovde dobijete odgovor iz ovog posebnog orakla na njih da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Vodolija ili ako imate mesec u Vodoliji. Ajmo, ću pravo malo da se ubrzam, da znate, da vidimo glavnu energiju. Jao, Vodolije, nešto se završava za vas, ali ovo je super zato što je ovo zapravo kraj nekog teškog perioda gde ste se nešto namučili, gde ste previše razmišljali, možda bukvalno su vas neke teške misli morile, možda ste razbijali glavu, razbijali, pa nikako da nađete neko rešenje, nema više te muke. Ove nedelje, znači ovo je kraj nekog teškog perioda ili nekog perioda, bar da kažem, možda vam nije stvarno bilo teško, ali je bilo nešto baš neprijatno i nešto ste sve, da kažem, radili na mišiće, nešto je gotovo. I super je nešto, znači što je bilo teško, što je ili kraj teškog perioda, kraj prepreka, kraj nekih, možda ste nešto krenuli da radite, pa kao radite i onda odjednom naiđete na zatvorena vrata. Znači u tom smislu, Vodolije, ovo je, sada dolazi bolje vreme, imamo pravdu, stvari dolaze na svoje mesto, znači nema više ovde da se nešto mučite, da vam bude teško, dobijate nešto što ste zaslužili, stvari dolaze zaista na svoje mesto i ponovo imate ravnotežu sa kartom pravde i to je super, imamo 10 pehara, sreća. Ovo je sreća u ljubavi, možda vam dolazi neka pozitivna karma u ljubavi, neka mogućnost za neku srećnu vezu. Znači, ako ste do sada imali izazovan period u ljubavi, da ste se oko toga nešto namučili, napatili, to je gotovo, znači dolazi mnogo bolje vreme. Ja sam oduševljena što imam baš posle ove 10 mačeva, imam pravdu i 10 pehara, pa imali boljih karata, pozitivna karma Vodolija, sve ovo što ste patili u prošlosti, to je s tim završeno, konačno dolazi ovde pozitivna karma i neka sreća. Ja bih rekla da je ovo ljubav, Vodolije, ali možda i nije samo ljubav, ovo su vaše emocije, vi ovde cvetate i blistate i sijete, možda u kom god segmentu da ste se mučili, dolazi pozitivna karma i konačno sreća, znači kao wow, Vodolije, super. Ok, ajmo da vidimo šta dolazi, 10 štapova, sve 10, papa, ok, puštate, imate neku lekciju, ste učili kroz neko jako teško iskustvo, učili ste neku životnu lekciju i naučili ste je i to imam osjećaj da se završava, imamo 3 10. Ovo je nedelja nekih završetaka za vas, ali znate, u tarotu svaki kraj je nov početak, tako da nije samo završetak, ali kao da je ono što je teško zaista odlazi iz vašeg života, vi ste naučili lekcije, nema više potrebe da bude tu. Puno puta kad smo u teškim vezama, onog momenta kad naučimo lekciju, prosto smo slobodni, ne moramo više da tolerišemo, ne mora više da nas boli. Imamo 5 pehara, ovde neku patnju vezano za srce ostavljate iza sebe. Ja ne mislim da vam ponovo dolazi patnja, ne, jer 5 pehara je uvek gledanje u nešto što je prošlo i patnja za tim što je prošlo i tegoba zbog toga što je nešto izgubljeno, to prolazi, naučili ste lekcije i dolazi ovde pozitivna karma. Vodolije, dobijate nešto što ste zaslužili. I drugo, 5 pehara je karta koja kaže da to gledanje u nešto što je izgubljeno vas bukvalno vraća unazad,
Petica pehara je karta gde vi imate nove prilike, ali ih ne vidite zato što ste fokusirani na to što je prošlo. A ovde bukvalno petica pehara kaže okrenite se ka onom što je sada pred vama i ka onome što dolazi, a dolazi šta? Divna, srećna ljubav. Pogledajte kako je lepa ova karta, desetka pehara. Pogledajte kako je divna. Mislim da je ovo anđelski aura kvarc na njoj. Pošto je ovo je kristal tarot i na svakoj karti je neki kristal. Ok, ajmo da vidimo izazov. Osmica novčića, vredno radite na sebi, četvorka štapova, imate uspeh, četvorka novčića. Ok, pazite ovako, Vodolije. Ovo može da se desi da je više vezano za posao. Znači, ako ste vredni, ako ste posvećeni, ako bukvalno dajete sve od sebe, uspeh neće izostati sa četvorkom štapova. Ovo je neko lepo ostvarenje uspeha i slavlje zbog nekog uspeha koji ste ostvarili. Mislim da je generalno što se finansija tiče, energija je stabilna ovde sa osmicom i ove dve četvorke. Poprilično je stabilno. Sad, postoji ovde sa četvorkom novčića potreba da pustite nešto čega se držite jako. Konkretno, meni ova karta kaže da držimo se nečega što mislimo da nam je jako vredno i istinski nam je bilo vredno u nekom trenutku u našem životu, ali kako je život išao dalje, kako smo mi živeli dalje, mi smo to prerasli i sad možemo mnogo više, ali se držimo starog, a kad se držimo starog, onda to novo što može da dođe i što mi možemo, recimo ako je reč o nekom učinku, nešto radite nešto i radite uvek stvari na isti način, ovo vam je neka zona udobnosti, sve, možete mnogo više, ali morate da promenite način na koji radite stvari. Zato što, znači, ako radite sve na isti način, negde sami sebe sputavate, sami sebe ograničavate. Druga stvar, ako je nešto što dolazi u vaš život, vi ovo morate da pustite da biste napravili prostor za nešto novo u vašem životu. Znači, ne možemo da imamo pune ruke sad ovo kamenja i onda dođe najlepši kristal na svetu i mi hoćemo da ga uzmemo, pa nemamo čime. Znači, nešto treba pustiti ovde ili promeniti u odnosu na prošlost, jer kažu vam karte da možete mnogo više od ove četvorke novčića, ali vi se osjećate sigurno u četvorki novčića ili četvorci, ne znam kako se kaže, i onda se držite toga, a potrebno je da se krene ne jedan korak napred, nego recimo čak i 3, 4, 5 koraka napred, Vodolije. Ok, ajmo da vidimo sada savjet za vas, Vodolije. Ovo je karta carica, osmica pehara. Bukvalno, osmica pehara vam kaže da treba da odete od svega onoga, mislim, ne postoji definicija, ali onoga što piše u svim živim knjigama, odlazite od ljudi, stvari, situacije koje vam više ne služe. Sve ono što vas negde remeti, što vas sputava, što više shvatate, možda je u nekom trenutku to bilo to, ali više nije to, treba da ostavite iza sebe. Eto, osmica pehara je zapravo, nije samo odlazak, osmica pehara je zapravo potraga za nekim idealom. Ali u ovom kontekstu, da biste uopšte krenuli u potragu, morate nešto ostaviti iza sebe, ne možete da vučete sa sobom sve živo, jel? Tako da sa ovom kartom sve ono što vam više ne služi, sve ono što više u vašem životu nije važno koji je segment vašeg života, možda su stvari koje radite, možda je neki čak i način razmišljanja, mada ovo su emocije, možda je neki odnos, jel, nešto što prosto shvatate da vas više, da više niste srećni, da nije to, prosto to treba da ostavite iza sebe. Sedmica štapova, borite se za ono što zaista želite, znači ostavite iza sebe ono što vam ne služi, krenite ka vašem idealu i nemojte da odustanete dok ne ostvarite to što hoćete. I imamo kartu carice, otvorite se za blagoslove, izobilje. Carice meni je uvijek karta nekih, ne mogu da kažem novih mogućnosti, ali lepih stvari koje dolaze u vaš život, ali ne dođu sad, neće da vam padnu s neba, nego dobijete priliku za nešto, razumete? Naprimjer, neko vam nešto ponudi da zaradite dosta novca, ili vam neko nešto ponudi
dobijete vi nešto kroz to šta vi želite. Jel ne znam kako da objasnim, nije mi ovaj dobar primer, ali znači nije, sa caricom ne padaju stvari s neba, nego morate da se potrudite, ali ako prihvatite priliku, dobit ćete to što treba da dobijete, jel? Tako da otvorite se ovde za blagoslove i uradite ono što je potrebno prosto da biste dobili to što želite. Carica je zapravo i karta manifestacije, ali kad kažem manifestacija, znači puno puta kad mi nešto hoćemo da ostvarimo za sebe, znači neće da nam se stvori ispred nas, ne znam, zamislite da hoćete, ne znam ni ja šta, hoćete ljubav, ajde. Pa neće da vam se samo nacrta osoba. Morate nešto da uradite, da odete negde, da budete negde, da se upoznajete da biste tu ljubav našli. Nije dovoljno samo da želimo. Tako i sa caricom i vezano za bilo šta u životu Vodolije. Znači, borite se za ono što želite. Ali to znači nemojte da odustajete i radite na tome. Znači, ako koji god cilj da sebi postavite, sve može sa caricom da se ostvari. Svaki blagoslov može da vam dođe, ali je potrebno da se potrudite. Šta treba da vam bude prioritet? Kraljica mačeva, definitivno ovde da ostavite nešto što vam ne služi za sebe. Ali ja ovde stvarno vidim da je kraj teškog perioda i vidim da dolazi mnogo srećnije vreme. Pazite, ja vama ovde ne vidim ljubav kao ljubav. Postoji potencijal, ali ne vidim vam sad, doći će vam osoba Vodolije s ponudom ljubavi. Možda će ovde da izađe, ali to ne vidim. Znači, ja samo mislim da je kraj nekog jako teškog perioda, da stvari dolaze na svoje mesto, da ste se vi izbalansirali, da ste mnogo srećniji, da dolazi mnogo super, ne mnogo, super srećan period je pred vama. I imam osjećaj da sad koji je vama bitan segment u životu da u tim segmentima imate mogućnost za maksimalno ostvarenje nečega što vi želite. Znači imamo kartu đavola, ok, ovo mora da se pokrije, izvinjavam se, evo ovako ćemo. Vodolije, kraljica mačeva, đavo. Da vam kažem, ovde treba da se razvežete od neke teške karmičke priče. Da pogledate neku situaciju za koju ste toliko vezani, onako kako ta situacija jeste i da se razvežete od nekog odnosa. Ne morate više da budete tu. To je, pazite, đavo i pravda. Ovo je neki odnos gde ste imali, kako se to kaže, neki karmički dug koji je sada izbalansiran. Nema ga više, znači napravila se ravnoteža, vraćan je karmički dug, ne znam kako da kažem uopšte. Tako da ne morate više, šta god da je ovo sa đavolom, ne morate više da budete tu, ne morate više da trpite, ne morate više da slobodno možete da presečete i idete dalje. Evo i kočija, mislim da to radite. Mislim da to i radite, sa kočijom idete napred i to idete napred. Vodolije kao pobednik, pred vama je fenomenalna nedelja. Znači, odnosno nije pred vama, nego je već počela jedna za vas fenomenalna nedelja. Ja se nadam da se ova 10 mačeva već desila, da se to nešto što je bilo teško već završilo i da vi idete ovde punom parom napred. Ajmo da vidimo na dnu špila 7, pehara, 9 mačeva, previše brinete. Nemojte toliko da brinete jer ovde o čemu god da brinete neće se desiti. Znači sve te sad ta najgora moguća scenarija u glavi, to prosto se neće desiti. Sa 7 pehara, Vodolije, jako je važno da odredite šta vam je prioritet i da se posvetite prioritetu ove nedelje i da donesete odluku da krenete napred. Ne da se lomite, nemojte da se lomite, nego samo napred i hrabro, Vodolije. Meni se ove karte sviđaju, bez obzira na ovu 10, meni je to znak da se nešto što je bilo teško u vašem životu završilo, tako da živele mi, Vodolije. Ok, ajmo da vidimo sada Vodolija, Oracle karte. Vi sad možete polako da razmišljate ona vaša 3 pitanja. Možete da ih zapišete sebi. Vodolija za nedelju od 8. do 14. juna tolerancija. Ok, Vodolija tolerancija, to uvek kažem i moram uvek da kažem, zašto ljudi uvek kažu da je biti tolerantan vrlina. Međutim, zavisi sve od toga šta tolerišete. Ako tolerišete nešto što vas ubija u pojam, onda nije vrlina, onda štetite sebi. Vodolija discernment kaže razmislite
koje odluke u vašem životu donosite sa mesta ljubavi prema sebi, a šta radite sa mesta straha. Odlučite da nešto uradite da se ne bi neko naljutio na vas ili da ne biste nešto izgubili ili da ne biste trpeli neku posljedicu. To je odluka sa mesta straha. Kaže, odluke koje donosite treba da donosite sa mesta ljubavi prema prema sebi. Znači ono kako je za vas najbolje. Ok, Vodolije, ajmo sada da vidimo ovde Vodolija za nedelju od 8. do 14. juna. Ajmo jedna karta za Vodoliju, da vidimo mi to. Evo ga, close encounters, pa ovde neka ljubav je moguća, možda se pojavljuje neko novo u vašem životu sa ovom caricom. Potencijal, carica kočija, 10 pehara, bome, potencijal za neku možda novu vezu, početak neki novo ovde, poprilično strastven, fizička privlačnost dosta jaka. Imamo kartu community ovde. Ovo su ljudi oko vas. Ovo su ljudi oko vas koji bi trebalo da vam budu podrška. Mislim da je sa 4 štapova i ovom kartom community preporučljivo, naročito za vas koji tražite ljubav, da se družite, da se upoznajete, da preko prijatelja, preko poznanika, da idete u neko društvo, upoznajete ljude, ne znači da bančite do sitnih sati, ali ko voli, mislim, može i to da radi, otkud znam. Jel? Ok, ajmo sada 3 karte. Imam osjećaj da zapravo ovo nije loša karta community ovde, da je ovo karta koja kaže da zapravo imate jako veliku podršku ljudi oko sebe. Da niste ni svesni koliko imate veliku podršku ljudi oko sebe zapravo. Tako da, eto, a bukvalno, pošto sam je stavila kod kraljice mačeva, ako nemate podršku i ako osjećate da vas ta zajednica, ljudi oko vas guše ili da se mnogo nervirate oko toga, jel? Onda samo bukvalno treba da presečete i da ne obraćate više pažnje na to i da krenete na neku drugu stranu. Ok, ajmo da vidimo sada Vodolije, 3 kamenčeta za vas. Za 3 grupe, prva grupa Aqua Aura Quartz, druga grupa Andara Kristal, treća grupa će da bude Aventurin Jabučica. Ajmo da vidimo Vodolije, 3 karte za vas, za grupu 1 za Vodoliju, 3 karte za Aqua Aura Quartz za Vodoliju. Znači vi mislite sad na vaša pitanja, ja se stvarno izvinjavam i znam da će ovaj video da kasni, svaki će video da kasni, verujte mi, morala sam da odspavam, nisam bila svoja. 3 karte za grupu 2 Vodolije, inače ko zna šta bi ja ovdje pričala. 3 karte za grupu 2, nećemo ovako, ovo ćemo da vratimo. Evo ga. I 3 karte za grupu 3 za Vodoliju. Evo nas. E sad vi polako osetite, dodelite vaša pitanja grupama intuitivno, jel osetite, izaberite grupe, raspodelite to, možete da zaustavite video, ja ću krenem ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj predivni Aqua Aura Quartz Vodolije, odgovor na vaše pitanje je najverovatnije, to je da. Negativno znači ne i nema šanse. Grupu 1 Vodolije ne. Grupa 2, Andara Kristal Vodolije, odgovor na vaše pitanje da li, nemojte se kladiti na to, znači ne, sigurno ne i ne. Ovo je baš ne, ovo je baš ne, ovo se lomi, ovo je baš ne. Grupa 3 za Vodoliju, Jabučica, Aventurin, ajmo da vidimo Vodolije, odgovor na vaše pitanje, sumnjam, ne mogu da verujem da sam izvukla karte. Ovo je možda very doubtful, znači sumnjam, ali ne znači ni da ni ne. Vodolije, ovo treće je možda. Nešto mi nisu pozitivni odgovori, ne znam kako se ovo desilo. Znači grupa 1 ne, grupa 2 debelo ne, znači nema šanse. Grupa 3 klati se možda, klati se ka možda, eto. Ali da se ja, evo, da se ja pitam, ja bih vam rekla su sve 3 ne, nažalost. Ne znam zašto je tako ispalo, ali tako je ispalo. Stavit ćemo ovaj dimni Aura Kvarc, da se počisti ovde ova teška energija. Stavit ćemo selenit srce i stavit ćemo rozenkvrc. Evo, Vodolije, ja moram da kažem nešto, vi svi pitate, vi ovde kad postavite ova pitanja, vi kažete, zamišljate želje, ovo nisu želje, ovo su pitanja, da li će nešto da bude, neće da bude,
da li neko hoće ovo, ono, ne znam ja, jel? Ali ovo nije predviđeno, ova pitanja, osim ako ne pitate da li će da mi se ispuni želja, ova pitanja, da znate, pitanja i odgovori da, ne ili možda nisu predviđeni za ispunjavanje, za to da li će želje da se ispune. Samo oko toga, eto, da nešto razjasnim ovde. Ok, to bi bilo to, dragi vodolije. Želim vam fenomenalnu nedelju. Ja sam presrećna što je ova 10 mačeva prva karta i što posle nje, bukvalno ove nedelje, ali sve ide na bolje i vi ste bolje i sve je bolje u vašem životu i srećniji ste i zadovoljniji i vredni ste i imate fenomenalne rezultate. Osmica novčića, kočija, neki ogroman uspeh je moguć, ali morate stvarno da se izborite. Znači, nema odustajanja vodolije, samo napred, to što kažu, samo napred, nazad ne postoji. Tako. To bi bilo to, dragi vodolije, sve najbolje vam želim. Znači, ovako, možete da napišete komentar ako vam je ovo rezonovalo, možete, ako nećete da pišete u komentaru, možete da stavite srce u komentaru, primam srce u svim bojama i odgovaram srcima. Ako vam je ova poruka značila i želite da uzvratite na neki način, a ne znate kako, za energiju, možete to da uradite putem opcije Super Thanks, a isto tako ako želite da podržite ovaj kanal ozbiljnije malo i možete da se pridružite kanalu i da budete član kanala Tarolina RS, za to možete da kliknete opciju Join. Hvala vam na podršci, sve najbolje vam želim, puno hrabrosti, puno uspeha, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji i hvala vam na svoj vašoj podršci. Svaki komentar, like i deljenje videa mnogo znači, a i hvala vama koji ste već članovi ovog kanala, jer to je jedna next level support, next level podrška. Beskrajno vam hvala svima i vidimo se ponovo u sledećem videu. I evo još jednom se izvinjavam zbog kašnjenja, šta ću.